Poslovnik je usvojen i radna grupa koja je izradila poslovnik je apsolutno sve primetbe ljudi iz opozicije uvažila. Tako da pozivanje na poslovnik je zaista bez predmeta, tako kažem. Ja sam već dugo u politici, ne mislim da imam mnogo godina, ali sam zaista već dugo i politički sam veteran što se tiče lokalnog parlamenta. Ja ovakav lokalni parlament do sada nisam video. Dakle, to je jedan izraz neznanja i izraz nemoći šta kroz argumentaciju reći ako je u pitanju bilo koja tačka na dnevnom redu Skupštine. I pravo pitanje za njihove glasače je da li su oni glasali da ih ovako predstavljaju u lokalnom parlamentu, da zaista pokušavaju opstrukciju i prezentuju nasilje, iako su kvazi borci protiv nasilja, ili da argumentovano raspravljamo o veoma bitnim tačkama dnevnog reda. A danas je na lokalnoj skupštini trebalo da se raspravlja o gasifikaciji grada, kao jednoj strateškoj i važnoj tačci dnevnog reda za budućnost ovog grada, o izradi autobuske stanice, o izveštaju javnih preduzeća i o nastavku modernizacije javne rasvete. Dakle, mi smo sve tačke dnevnog reda usvojili, o njima raspravljali dugo i u pripremi i na gradskom veću, ali trebali su to da čuju i odbornici i javnost. Gospoda iz opozicije to očigledno nije dozvolilo, pokušavajući da opstruiše, uopšte da ometa i opstruiše rad sednice. Naravno da to mi nismo dozvolili, da smo efikasno usvojili tačke dnevnog reda, jer su one veoma bitne da bi ove tačke o kojima sam ja sada govorio realizovali i nastavili da realizujemo i nastavili da vodimo grad da se razvija ka boljitku. Ovo što smo danas videli je za svaku osobu.